Si Mikojla, pa ti mi ideš i u susret, žuta, samo neće da priđe. Sve se ponaša koji drugi pas, samo neće da priđe. Gde si, žućonac? Pa gde ste? Pa gde ste? Dođi ti malo, žuta, priđi mi, dođi. Dođi, mile, dođi kod mene. A šta je bilo? Ja, vidi ga, on mi skače u zagrlje, a ti nećeš da mi priđe. A on mi skače u zagrlje. Ajde vam dan tamo da jedemo. Ajmo. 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 Ajde. Ajde, žućonac. Ajde, mili, ajde, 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 ajde. Joj, kaki sam ja lijep. Kaki sam lijep. Evo je žutara. Ajde, žutaro. Kasni, Igor. A malena sad u krevetu spava. Baš je briga. Za krpelje i za ostale stvari. Baš je briga. Ajde, žuta. Vidite. Ova jede ležeći. Ova jede ležeći, jede ležeći. Dođi, žuta. Ajde. Koja krnača? Ima veći na ležu. Tamo. Žučonac ide tu. Ležeći. To je to. Goodbye.